Zdravo svima, ja sam Anastasija, dobrodošli na novi vlog. Pre početka vloga ću vam saopštiti jednu novost. Novost je ta da ću krenuti sa snimanjem vlogmasa. Znači od 1. decembra, tačnije danas, do 31. decembra ću vam snimiti zanimljiv vlogmas. I snimat ću vam razne vlogove. Što se tiče novosti, to je. E, sada ću vam reći šta ću vam snimiti za današnji vlog. Za današnji vlog ću vam snimiti šta radim u toku dana. E, ovako. Ujutro sam ustala oko 7 sati, namestila sam krevet, sredila sam sve što se tiče lične higijene. Znači, umila sam se, oprala sam zube, oprala sam kosu, istuširala sam se. I sada ću krenuti na doručak i kasnije ću vam se javiti da vam snimim sređivanje za školu i kasnije ću, najverovatnije kad dođem kući, sve ostalo da vam snimam. Tako da uživajte u ovom vlogu i ovom vlogmasu. Vidimo se kasnije. Obećala sam vam sređivanje za školu, ali sređivanje za školu ništa nije bilo specijalno. Samo sam se obukla i sredila malo frizuru, kikica sam isprala i to je. Bukvalno se nisam šminkala, jer, jel te, to je škola, ništa preterano. Bila sam u školi od 11:30 do 12:15 i posle škole sam se vratila do babe i dede da vidim kako su, šta rade. I javit ću vam se kasnije kad stignem kući. Trenutno je veče, oko 9 sati, ja sam se spremila za krevet, obukla sam pidžamu, ali sam odlučila, pošto je još uvek rano za spavanje, odlučila sam da uradim seminarski iz osnovi i ekonomije i da prepišem neke lekcije takođe iz istog predmeta. Tako da ću vam sada sve to pokazati. I uživajte u nastavku vloga. I pred kraj smo, samo da vam kažem. I vidimo se na kraju vloga. Trenutno radim seminarski iz osnovi ekonomije. Tema je zemljišna renta. I ovde prepisujem neke lekcije koje su mi ostale neprepisane. I pošto ja ne večeram, za zamenu za večeru sam uzela, skuvala čaj i uzela jednu mandarinu i upalila ovu, samo sekund, upalila ovu novogodišnju sveću. I eto, kod mene je trenutno radna akcija što se tiče učenja, a ja vam se javljam, izvinjam se, na kraju videa, verovatno. I evo nas na kraju današnjeg vloga, tačnije vlogmasa. Nadam se da vam se dopalo. Ukoliko jeste, slobodno lajkujte, komentarišite i naravno prijavite se na moj kanal. A mi se vidimo sutra u narednom vlogmasu. Ćao!